valjaju, gudre jedva čekaju da padnu. Pitaš ga za paket, on ti proda maglu. Za takve nemam ljubav, za takve imam štanglu. Ako vi ste pametni, ja sam suvi genije. Poznajete ulice, ja poznajem prečice. Poznajete kurvice, ja poznajem device. Tolko ste mi dorasli, da vam duvam svecice. Šta je geto, da li je to beton? Da li je to ono kada istresate spektor? Da li kada izađeš gledaš levo desno? Da li kad izdahneš ideš na bolje mesto? Da li su geto kriminalci policajci? Da li su geto pajdomani četvrtaci? Da li su geto pičketine ortaci? Da li su geto kamataši zajmodavci? Da li su geto štekovi u kraju? Pubovi nas cimaju jer misle da sve znaju, a ne znaju ništa i duvaju nam karu. Hoće da nas uhapse jer gotivimo travu. Da li je geto kada te prisluškuju? Da li su geto drukare što svuda njuškaju? Da li su geto stariji što ćuške lupaju? Da li je geto kada ti na gajbu upadnu? Izađi noću i prošetaj ulicu, ko u lavirintu polako se gubimo. Svi smo deo toga ali se ne funimo. Ovde su biljke prirodni lek za ludilo. Ovde su svinje lek za kamenu bubregu. Napraviš sranje 4-8 ribaš buvaru. Zapališ ganje leti mozak svi u kurcusu. Drugari na šanku a kurvetine na kurcusu. Boli me kurac, šibam po svome. Jebeš probleme, bit će nam bolje. Do tada cirkam, ribam do zore. Sve je do jaja kad me pritiskate problem. Mnogi me smaraju, previše prozivam. Šta da radim, može mi se, znam da bolji sam. Možda ih boli, realnost prosipam. Ovde kad uspeš rezerviše ti se grobnica. Svi su neki kurac, svi u kriminalu. Svi valjaju, gudre jedva čekaju da padnu. Pitaš ga za paket, on ti proda maglu. Za takve nemam ljubav, za takve imam štanglu. Ako vi ste pametni, ja sam suvi genije. Poznajete ulice, ja poznajem prečice. Poznajete kurvice, ja poznajem device. Tolko ste mi dorasli, da vam duvam svecice. Šta je geto?